Profesorka srpskog jezika Milica Jocić jedna je od 48 mladih ljudi koji su iskoristili ponudu grada da preko jednomesečne letnje prakse prva znanje i radno iskustvo steknu u jednoj od niških institucija. Na praksi sam bila u regionalnom centru za profesionalni razvoj zaposlenih u obrazovanju i utisci su mi fenomenalni. Upoznala sam divne ljude, radila sam sa njima, naučila sam mnogo toga. Na praksi sam bio u Zavodu za urbanizam u Nišu, kao razrađivač prostornih planova i planova životne sredine. Praksu sam prezadovoljan i ne bih ništa promenio, sve je bilo na vrhunskom nivou. Kancelarija za mlade obezbedila je 116 mesta za praktikante. Bilo je 53 prijavljenih, a 48 je istrajalo. Za sledeću godinu najavljuju novine. Ovo je već dugi niz godina, radimo ovako nešto i nadam se da ćemo raditi sledeće godine i narednih godina. I osim da će studenti raditi praksu u državnim, u gradskim preduzećima, ustanova i opštinama, da prebacimo i na privatni sektor. Projektom Unipraksa 2016. grad pomaže mladima da se bolje pripreme za ono što ih čeka kada počnu da rade, jer škole i fakulteti daju uglavnom samo teoretska znanja. Ovakav vid školstva koji ima i dodirnih tačaka sa dualnim obrazovanjem koji se upravo zagovara je sigurno možda jedan pilot projekat, ali na osnovu rezultata koje u samom startu dao ne nameravamo da odustanemo od takve tradicije. Potvrde o završenoj praksi uručio im je gradonačelnik Darko Bulatović, a priznanje je dobilo i troje osnovaca, Irena Đurđanović, Nikola Jović i Miljana Veselinović. Njima su uručene vidovdanske nagrade, koje su zaslužili plasmanom na međunarodno takmičenje Šta znam o saobraćaju.